Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas konzerviramo meso koje možete čuvati van frižidera cele zime. Idemo! Ovdje imam kilogram svinjskog karea i prvo ću ga iseći. Meso isecite na veličinu tegle da može lepo da uđe u teglu. I ovako isečeno meso možete lako ubaciti u teglu. Sada ću napraviti mešavinu začina. Stavit ću 2 kašičice soli. Zatim dodajem biber po ukusu. Biber ću dodati na vrh kašičice. Dodajem slatku mlevenu papriku. Dodat ću 2 kašičice. Dodat ću suvi začin. Dodat ću 2 kašičice. I na kraju dodajem beli luk u granulama, 1 kašičicu. I promešat ću ove začine. Začine sam promešala i zatim ću svaki komad mesa uvaljati u začin. Ovdje sam pripremila teglu u kojoj ću stavljati meso. Vi ako imate veće komade mesa, stavljajte u veće tegle. Sada ćemo spuštati meso u teglu. I evo, meso smo stavili u tegle. Sada ćemo sa čistim poklopcima samo ovako postaviti gore poklopce. Nemojte ih zatezati. A što se tiče začina, uvek možete prema vašem ukusu začiniti meso. Pripremila sam jednu šerpu, krpu. I u šerpu ću staviti tegle sa mesom. I sipat ću vodu do visine poklopca. Evo dokle sam sipala vodu i sada ću staviti odozgo poklopac i stavljam na šporet da se kuva. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo da struji i kuvajte 3 sata. Sada ću istopiti pola kilograma svinjske masti. Sipat ću jednu šerpicu i polako ću je otapati. Evo vidite kako se svinjska mast polako otapa i to sve radite na najnižoj temperaturi. Ne sme da se pregreje. Evo mast sam otopila, meso se kuvalo 3 sata i sada ću otvoriti teglu. Sad ću skinuti poklopce. Radite pažljivo zato što su veoma vrući. Evo meso je pustilo svoj sok. Ja sam izvadila jednu teglu da vidite koliko je ono pustilo i sada ću naliti masti. Mast mora da prekrije meso.
Sada ću istopljenu mast naliti preko mesa. Nalite da prekrije meso, jer samo će se tako meso održati. Evo, vidite, to je to. I tako ćemo napuniti sad i ove ostale tegle. Ovu teglu ću vratiti u šerpu i nastaviti da punim ostale tegle. I na kraju ću zatvoriti tegle sa poklopcima. Poklopce čvrsto stegnite, jer vazduh nakon pasterizacije ne sme ući unutra, a koristite nove poklopce i ako vam je lakše, izvucite teglu, zategnite i vratite u vrelu vodu. Poklopit ću šerpu i vraćam na šporet još 20 minuta da se uradi pasterizacija. I evo, nakon dodatnih 20 minuta, pasterizacija je gotova, meso je gotovo i sada ću ga izvaditi. I ovako pripremljene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. I evo, meso se ohladilo i sada vidite kako ono izgleda. Dole je sok od mesa gde se kuvalo, a gore je mast koja ga održava da se ne pokvari. I sada ćemo otvoriti teglu. I evo, otvorit ću teglu. I pre upotrebe je otopite. Evo, stavila sam teglu u toplu vodu i opustila se mast. Mast sam sačuvala za krompir i za pripremu raznih jela i sada ću izvaditi meso. Izvadila sam meso iz tegle i sada ću iseći da vidimo kako ono izgleda. Fantastično. Evo, vidjeli ste kako izgleda meso. Možete ga poslužiti uz krompir, uz vaš omiljeni prilog, uz omiljenu salatu i da uživate. Bitno je samo da dobro zatvorite teglu i da ne ulazi vazduh. Ja ga ovako čuvam u podrumu do proleća. Možete ga nositi sa sobom gde god da poželite, na piknik ili ovako da imate brzi ručak. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,5 kg mesa od plećke i prvo ću ga iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Meso sam isekla i dodat ću sol. Na kilogram mesa ide kašičica soli. Ja ću dodati kašičicu i po. Sve ću ovo promešati i ova razmera je jako bitna. Možete staviti više soli, ali nikako manje, jer u slanoj sredini ne razvija se botulizam. U čiste tegle stavit ću po 1 lovorov list. U svaku teglu stavljam po par zrna bibera i tegle ću napuniti sa mesom. I ovako ću napuniti i drugu. Obrisat ću vrh tegle i tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. Na dno šerpe stavljam krpu i u šerpu stavljam tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca.
Šerpu stavim na šporet i od momenta kada voda proključa smanjite temperaturu i kuvajte 4 sata. Tokom kuvanja voda će ispariti, ali vi uvek dodajte vruću vodu jer tegle moraju biti u vodi. I evo nakon 4 sata kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. I evo pogledajte kako izgleda, koliko je meso pustilo svoj sok. I kada se tegle ohlade, nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Ovako tegle mogu stajati do godinu dana i duže. Tegle ću ostaviti da se potpuno ohlade i nakon toga ćemo otvoriti jednu da vidimo kako je ispalo meso. I evo tegle su se ohladile. Od masnoće koje je pustilo meso formirao se gel. Gel je slan i štiti meso od propadanja i botulizma. Da bi sve bilo bezbedno, procenat soli u gelu treba da je 10% i veći. Zato je jako bitno da se ne smanjuje količina soli koja se doda u meso. Kada se tegle ohlade, središnji deo poklopca mora utonuti. Na ovoj tegli središnji deo poklopca nije utonuo, što znači da postupak nije uspeo, i ovakvu teglu držite u frižideru i pojedete u narednih nekoliko dana meso ili odmah. I ja ću otvoriti sad ovu teglu da vidimo kako je ispalo naše meso. I ovako meso možete jesti sa hlebom, uz neki prilog koji vi volite, uz salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam 1,3 kg junećeg vrata i prvo što ću raditi, iseći ću ga na sitnije komade. Birajte ovako masnije delove. Isekla sam meso i zatim ću u jedan dublji tiganj sipati 2 do 3 supene kašike ulja i sačekati da se ono zagreje. Ulje se zagrejalo i pržim sada meso. Dok se meso prži, za to vreme iseckaću 2 glavice crnog luka, ovako na rebarce. I iseckani luk dodajem na meso. Sve ću sad ovo promešati i nastaviti dalje da prži. Dok se luk i meso prže, iseckat ću 2 šargarepe. Njih ću iseckati na manje kockice. I dodajem iseckanu šargarepu. Sada ću sve ovo promešati, pa ću začiniti. Dodat ću kašičicu soli, a vi so dodajete po ukusu. Dodat ću kašičicu suvog začina, biber po ukusu i kašičicu crvene slatke mlevene paprike. Sve ću promešati i nastaviti da pržim dok povrće ne omekša.
Ovde imam 800 grama pirinča i opraću ga u 2-3 vode. Pirinač sam oprala, pripremila sam tegle, a povrće sa mesom je omekšalo. U teglu ću sipati 3 kašike pirinča. Ovako i poravnjati dole po dnu tegle. Sada dodajem meso sa povrćem. Sipaću u teglu i poravnjati preko pirinča. 2 do 3 kašike. Opet uzimamo pirinač i sipam preko mesa. Opet idemo meso sa povrćem, poravnjati preko pirinča. I na kraju završavam sa pirinčem. Dve do 3 kašike i ne punimo teglu do vrha. Kada završim gornji deo sa pirinčem, ne punim do vrha, nego ostavim 2 prsta slobodnog prostora. I ovako ću sada napuniti sve tegle. Tegle sam napunila i sad što mi dalje treba je proključala voda. Voda je proključala i sada ću napuniti tegle. Punim do vrha. Kad sam sipala vrelu vodu, zatim ću u svaku teglu sipati po kašičicu 9% sirćeta i zatvoriti teglu. Poklopce koristite uvek nove i čiste. Poklopce čvrsto zategnite, pošto su vrele tegle, pomozite se ovako sa krpom. Ovde imam jednu veću šerpu, na dno ću staviti krpu i ređam tegle i u njoj ću kuvati meso. I zatim u šerpu sipam vruću vodu, jer su tegle vruće, i sipaću sve do visine poklopca. I ovako pripremljenu šerpu stavljam na šporet, uključujem na srednju temperaturu, odozgo ću staviti poklopac i kuvati na srednjoj temperaturi 4 sata. I evo nakon 4 sata kuvanja, tegle ću ostaviti da se postepeno ohlade ovako u ovoj vreloj vodi. I evo tegle su se ohladile potpuno u vodi. Sad ću ih izvaditi, da vidite kako one izgledaju. Ovako pripremljene tegle nosite na hladno i tamno mesto i čuvate godinu dana i upotrebite kada vama treba. Imate kompletan obrok.
A mi ćemo sad otvoriti jednu da vidimo kako to izgleda. Evo, otvorila sam teglu i sad ću sipati u tanjir. Pogledajte pirinač kako je lepo skuvan. Prosto je svako zrno za sebe. A sad ćemo izvući i ostatak gde je i meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživate. Evo vidite, i meso je lepo skuvano. I evo, pogledajte kako to izgleda, kako je meso fantastično. Ja ću sada da probam. Prosto se topi u ustima. Pirinač čisto. Začine stavljate po svom ukusu i koje vi volite. Ovako pripremite i uvek imate spremljen obrok. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!